Ćao! Evo nas u novom klipu, nastavljamo radove na našem drift autu. To jest na našem novom drift autu. I dalje je trka sa vremenom, s tim što trka je pomerena za 7 dana, pa smo isto tako i mi odlučili da malo bolje uradimo auto, pripremimo još svašta nešto na njemu, a kao što sam rekao, počinjemo od farbanja. Ajde da vidite kako izgleda sad. U ovom klipu malo lepša slika ovog auta, nije više prljav i zarđao, postaje pravi trkački auto, farbamo ga, radimo liveri na njemu i ugrađujemo dosta nekih zanimljivih delova. I dok se auto farba, želeo bih posebno da se zahvalim momcima koji su pripremali auto za farbanje, malom Lazi i Didiju. Majstor, jel šmirglate? Bravo! Deki je završio sa nanošenjem primera, koji je ujedno dobra podloga za boju, a isto tako i napravi presek u odnosu na prethodne slojeve koji su već bili na autu, tako da prelazimo na farbanje. Odozdo sam auto farbao sam, nisam hteo majstori da me rade, da mi lupaju cene, a sad ćemo ubaciti ovdje i sliku da vidite kako izgledalo. Odlučili smo se da promenimo boju, nismo više crveni, ofarbali smo auto u belu jer nam to treba za novi liveri. Jako mi se sviđa kako ovaj auto izgleda, to jest kako će izgledati. Počinje da liči na pravi jedan Team RS trkački automobil koji je ofarban od ozgo, od ozdo i ceo onako uredan. Prebacujemo auto na dizelicu i dosta je bilo više skidanja delova sa ovog auta. Konačno počinjemo da vraćamo delove na njega. Kao što sam rekao, uradit ćemo prednji i zadnji trap, to jest kompletno ćemo promeniti, jer na zadnjem trapu postoje sile blokovi koji se nalaze na mostu i imali su dosta lufta, pa sam kontaktirao momke koji prave te silen blokove kod nas u Srbiji
i oni su mi izašli u susret. Hteo bih se zahvalim ovom prilikom jer su imali već spreman most. Evo, Pera će ovde negde ubaciti njihov Instagram, tako da možete ih kontaktirati ukoliko vam treba bilo šta od tih silen blokova. U pitanju je Hybrid Flex. Menjamo i diferencijal. Na autu je bio 2.93 zavaren, ja mu stavljam 3.64 jer mislim da je to prava mera za čačak. Dok Tokić lepi folije, mi ćemo krenuti montažu novog hladnjaka jer nemamo vremena za gubljenje. Let's go! Stigli su nam i amortizeri, poslao nam je kolega iz Novog Sada, bivši youtuber, sada ugostitelj Nikola Ilić, da mu se zahvalimo za amortizere. Ugrađujemo ove iskusne KV amortizere, kažem iskusne jer su već bili na stazi i rade posao. Na auto smo stavili i novi hladnjak, sva creva gumena smo zamenili pošto auto je stajao jedno 2-3 godine, da nas nešto toga ne bi zezalo na stazi. Upalili smo ga, za sad radi sve kako treba, pored toga zamenili smo i rezervoar, ugradili smo kao fabrički rezervoar sa jačom pumpom koja može da napoji ovaj V8 i imali smo problem, nismo mogli da ugradimo auspuh koji je bio na autu pa smo u poslednjem trenutku išli da napravimo nov auspuh, tako da su ostale neke sitnice. Stavili smo i nalepnicu neovlašćeni serviser u čast našeg velikog prijatelja Mirka Rašića. Pored toga stavili smo poruku dobri moj, kao što je on voleo da kaže, jer on nije više sa nama, a znamo da nas gleda odozgo i da nam čuva leđa. Naravno, hteo bih se zahvalim svojoj ekipi Team RS-a što je za 10-ak dana od onog bisera iz blata napravila ovako dobar trkački auto. Pored njih dosta kolega, drugara
je bilo dobro raspoloženo za ovaj auto, pa me to podsjetilo na neki početak drift karijere, kada su svi davali 100% sebe nevezano za pare ili šta već, tako da očekujemo sve najbolje u Čačku. Ukoliko vam se svideo video, stisnite taj subscribe i vidimo se u nekom od sledećih klipova, a za vikend idemo na trku u Čačak.